današnje svete i sreće nešto visoko, široko. Hoće bal, hoće sviljena potlika. Kamo ospri? Nema, nema špekulacija, nema trgovina. Došlo vreme da čovek ide bez čizmu. I to bi još lepo bilo. Što ti tu govoriš, Kili? Znaš li ti što je to svet? Sediš tu kako milostiva gospođa, čekaš 12 sati da jedeš, da piješ. Evo, naša trupa postoji već nekoliko godina i ovo je prvi projekat našeg teatra Lektire. Trupa se zove Okretni teatar iz Beograda. Čini je pet mladih relativno mladih profesionalnih glumaca. Kirjanju smo malo prilagodili, skratili i napravili da bude, da kažemo tako, pitki za pogotovo mlađe uzraste, za đake osnovnih i srednjih škola. I gde god smo do sada igrali, na jako lep prijem smo nailazili. Zašto baš Lektira se zove vaši? Zato što biramo tekstove, odnosno dela koje su u programu Školske lektire. Počeli smo sa Kirjanjom, ali eto u planu su i druga dela iz programa Školske lektire. Vidjet ćemo da li će to biti možda neki Duško Kovačević ili Čekajući Godoa ili neki Nušić. U svakom slučaju, za početak držat ćemo se Lektire kao koncepta. Znači, vi ste mlada trupa, ovaj, znači, baš je prva predstava. Da, kad ste radili? Prvi projekat. Ovo smo radili prošle godine, baš na današnji dan je bila premijera u Beogradskom studentskom kulturnom, studentski kulturni centar, kako se zove. Tako da, do sada smo izveli nekih 15 puta širom Srbije i u Beogradu i zaista smo da divan prijem. Znači, ne znate šta ćete sledeće da spremate, ali da li postoji, možda, da li glumite i u nekim drugim pozorištima, da li ćete još raditi? Da, ja igram u pozorištu na Terazijama, tamo sam stalni honorarni saradnik već 10-12 godina i povremeno, naravno, igram honorarno i u Madlilijanom, u Boško Buha i ostalim pozorištima. Kolege takođe igraju u različitim beogradskim pozorištima, tako da eto imamo svi iskustva što se tiče toga, ali eto, prvi put smo se oprobali u ovoj formaciji sa ovom predstavom. Da li ste nekad bili u Smederskoj Palanci ovde kod nas? Ja jesam bio privatno, sam iz Kovina, znači, tako da smo tu komšije, što se kaže, ali ovako, profesionalno je ovo prvi put i zaista smo zadovoljni i publikom i domaćinima i prosto Smederskom Palankom. Ovde kažu uglavnom da palanička publika zna da prepozna dobru predstavu i večera su svi nasmejali poprilično, dobili ste i dosta aplauza. Da, odlično, reakcije su baš bile ovako na mestu i s pažnjom, tako da zadovoljni smo jako. Lepo kaže srpska poslovica, skup više plaća. Da niste žalili za štalu, ne bi vam konje propali. Da se niste nad interes polakomili, ne biste tolike novce izgubili. Skupoća vam je više štete, nego asve pričinjeno. Ti baš, ako da kujiš? Ili baš uo? Da kujiš? Gde si ti nego politi, ovo ću da otiš ovo? Neko me uvati za oko da ne vidim ova nesreća, da ne vidim ona kuga što mi zio moje lepe novce, moje lepe novce. Ah, kara, jaška!